Od proglašenja vanrednog stanja među lekarima popularni su, ako možemo taj termin da upotrebimo, epidemiolozi, imunolozi. Lekari hitne pomoći su kao i uvek na prvoj liniji. O tome kako radi Kragujevačka hitna pomoć u doba korone razgovaramo sa doktorkom Gordanom Đokić, vršiocem dužnosti direktora ove zdravstvene ustanove. Pa kako vi sada radite? Dobar dan i dobrodošli u našu kuću. U ovom trenutku Zavod za hitnu medicinsku pomoć funkcioniše kao i u poslednjih 40 i nešto godina, samo u uslovima pojačane lične bezbednosti i bezbednosti sugrađana kojima ukazujemo pomoć. Negde oko 25. februara smo dobili prva neka saznanja od kolega iz okruženja šta može da bude neki scenarijo, tako da je naš tim već tada krenuo sa pripremama i nabavkom lične zaštitne opreme koja u svakodnevnom radu podrazumeva isključivo rukavice i maske, naročito kada idemo na tešku traumu ili na zbrinjavanje takvih pacijenata. Uobičajeno smo, verujte na reč, i bez rukavica i bez maski za naše terene koji su klasični ako se radi o pogoršanjima hroničnih pacijenata ili nekim akutnim stanjima. Ono što smo prvo uspeli da nabavimo od opreme je bilo iz ličnih donacija naših lekara i tehničara. To su bile stomatološki kombinezoni, rukavice, maske. Priča se malo kasnije uozbiljila. Kad smo nabavili te prve jednokratne mantile, shvatili smo da nećemo moći da izdržimo dva meseca, da ih svakodnevno menjamo. Onda smo krenuli da tražimo gde to može da se nađe oprema koju možemo da peremo, da dezinfikujemo i da traja da naši lekari, tehničari i vozači budu u potpunosti mirni, da su onako kako treba opremljeni. Ministarstvo je davalo predloge, sugestije, Institut za javno zdravlje takođe, dobili smo upute šta i kako treba da bude zaštićen lekar koji u ambulanti ili lekar na terenu, vozač ukoliko sam zbrinjava pacijenta. Uglavnom smo uspeli da idemo stepen više, zahvaljujući velikom broju naših prijatelja, radi se uglavnom o našim kućnim prijateljima, donatorima grada Kragujevca koji su nam omogućili da nabavimo adekvatnu zaštitnu opremu. Ono što je nama negde bilo, ne mogu reći višak, ali ono što smo imali u rezervi, mi smo ustupili policijskoj upravi, mrtvozornicima grada Kragujevca, Institutu za javno zdravlje, radi se o skafanderima koje smo dobili donacijom od firme koja pravi Palatu pravde preko puta nas, a koji nama zbog toga kako izgledaju nisu odgovarali jer su dosta plastični, u tome ne možete da radite reanimaciju i da zbrinjavate pacijenta. Tako da smo se, što se tiče Kragujevca, kao članovi kriznog štaba odlično sporazumeli, svakodnevno smo u kontaktu, obaveštavamo jedni drugima šta kome treba iz svakog svog resora. Takođe sa Domom zdravlja i Kliničko-bolničkim centrom smo i inače ranije imali uspostavljenu saradnju, sada smo u kontaktu i sa kolegama koji rade, koji dežuraju sa respiratornim centrom. Ono što nas je iskustvo naučilo, već smo krenuli 16. marta da malo istrijažiramo ozbiljnije ambulantu, tako da smo već 16. marta uveli još jednog lekara koji je na ulazu u Zavod za hitnu medicinsku pomoć uzimao epidemiološku anketu, vršio upitnik, sve pacijente koji su već još uvek tada bili, tad je bilo važno pitanje da li su bili u kontaktu sa nekim unazad došli, doputovali. Imali smo spremnu sobu na samom ulazu gde smo ih pregledali, kako za decu, tako i za odrasle. Kada se situacija ozbiljila, kada je sad već takva situacija da je nebitno da li ste negde putovali, prošlo je mnogo dana od početka, to svakodnevno čujete da je 28 dana faktički taj dan kad možemo reći da li ste u problemu ili niste. Mi smo onda obezbedili jedno vozilo koje je donacija našeg grada, dovoljno gabaritno da ne može da nam služi za svakodnevni transport, ali smo obezbedili neku vrstu spoljne ambulante gde primamo posle 22 sata pacijente koji svojim simptomima ukazuju da moguće imaju respiratorni problem, a da ga je izazvao koronavirus. Saradnja takođe, šta vi radite u tim situacijama? U tim situacijama naš tim se apsolutno, ne znam, mislim da je doktorka Slađa malo prišla na jedan teren, možda da vam pokažem fotografije, kada se prijavi teren ili kolege, recimo sa terena pozovu i kažu da treba da zbrinemo ili transportujemo pacijenta koji je dokazan koronavirus pacijent ili se sumnja, potpuno se ekipa oprema u zaštitnu opremu, u skafandere, naočare, vizire, duple rukavice, kaljače kada uđemo u kuću kod pacijenta, trudimo se da mi, ako tu već nema virusa, da ga mi ne unesemo. Kada
završimo teren, ako vozimo pacijenta do bolnice, onda posle toga dođemo, postoji poseban ulaz. Napravili smo kružni tok na jedan ulaz, ekipe ulaze na teren kada kreću, a na drugi se vraćaju iz terena. Tu se skida zaštitna oprema, dezinfikuje se, napravili smo i šteklice, napravili smo i za spolje, ovako kad je sunce, to nam najviše odgovara. Postoji uputstvo, kažem, Institut za javno zdravlje od prvog trenutka davao procedure kako se oprema zaštitna i oblači, kako se svlači adekvatno da se zaštitimo. Na kraju smene, kompletna uniforma, bilo da je normalna zaštitna oprema koju možete vidjeti na doktorki Slađi, se pere u našem vešeraju, zatim toga se suši i u jednoj posebnoj sobi se izlaže ultravioletnim zracima. Zahvaljujući našem predsjedniku upravnog odbora, profesoru dr. Zoranu Milosavljeviću, mi smo dobili dve lampe koje su naše majstori opremili, tako da svakodnevno u toku 24 sata prostor u kome živimo, naše uniforme, oprema kojom radimo, medicinski aparati, sve se to i čisti alkoholom i izlaže UV zracima. A šta radite sa bolesnicima na koje se posumnja da su zaraženi koronavirusom? Zavisi od njihovog stanja, zavisi da li su oni, znate šta, nama je najvažnije kakvi su vitalni parametri pacijenta, bez obzira da li se radi o pacijentu na koga sumnjamo, da li je zaražen ili je to neki drugi pacijent. Vitalni parametri se procenjuju brzo, to kod nas mora u tri koraka, proceni se stanje disanja, stanje svesti, stanje cirkulacije, pritiska i pulsa, i ukoliko procenimo da je pacijent vitalno ugrožen, onda imamo dogovor da on ide direktno u bolnicu posle našeg pregleda. Na infektivnu kliniku ili... Na infektivnu kliniku, na trijažu. Do 22 sata od kako je Dom zdravlja uspostavio respiratornu ambulantu, savršeno su se kolege organizovale, mi im odajemo čast. Također čujemo od kolega koji su na infektivnoj klinici, doktorka Ružica je ovde bila jedne večeri, da sa nama podeli svoje iskustvo kao neko ko zna da je svakog dana u kontaktu i svakog dana isključivo leči te pacijente. Objasnila je način na koji su se oni organizovali, dala je upute kako to može još bolje. U našoj kući je bio gost epidemiolog koji je dao instrukcije, recimo, prosto se nismo setili odmah da sa paravana uklonimo onaj materijal, zatim je dao instrukciju da se klime očiste, to smo uradili, vidite i sami, ne znam kuda ste ušli, naša ambulanta je 24 sata pod ključem, postoji zvono, postoji kamera, postoji lekar koji uzme adekvatno anamnezu, naravno da ukoliko nam dovezu pacijenta za koga vidite, mi smo naučili okom da dijagnostikujemo, ako nam je pacijent bled, znojeva, malakseo, onda tu ne vršimo epidemiološku anketu, njega zbrinjavamo. Dogovor stručnog saveta koji je održan već negde 19. 20. marta je da se skoro na svaki teren kreće tako kao da je pacijent zaražen, zato što mi ne znamo. Vama kad pacijent dođe u ambulantu, vidite ga da je na nogama, procenite njegovo stanje telefonom, naročito kada zove neko drugi u ime pacijenta, mi ne znamo kakav nas pacijent očekuje. Tako da se uglavnom tako pripremljeni i pojavimo na terenu. Sada ste pomenuli Dom zdravlja, njihovu ambulantu za febrilna stanja, pa infektivnu kliniku. Kakva je saradnja među zdravstvenim ustanovama u gradu? Pa niste me možda dobro čuli, saradnja je odlična. Čak i na višem nivou nego što smo mi možda u početku verovali da će biti. Uglavnom se mi među sobom znamo, uglavnom u Domu zdravlja radi dosta kolega koji su prošli hitnu pomoć. I doktorka Ružica je nekad bila naš član ekipe, doktorka Ljilja Mirko, koja je prva provela noć dežurstva u korona u respiratornoj ambulanti, je isto zaposlena, nekad bila, zna kako mi funkcionišemo, mi se čujemo telefonom, dogovaramo s jednim drugima. Recimo, juče smo imali vrlo lepu saradnju sa kolegom koji radi u privatnom kućnom lečenju. On je otišao da uključi terapiju, video je da se radi o životno ugroženom pacijentu, da to nešto nije kako treba, konsultovao je epidemiologa i infektologa. Mi smo se uključili, prevezli pacijente do respiratornog centra i istrijažirani, smeštani u infektivnu kliniku. Gde god možemo, jedni drugima uskačemo u pomoć, nesi se neki put, recimo, da kućno lečenje malih je broj, ne može da stigne da svoje pacijente zbrine. Mi inače noću, nedeljom, praznikom zbrinjavamo pacijente kućnog lečenja koji su na palijativi. Naravno, nažalost, oni su drugog ili trećeg stepena hitnosti. Mi smo postojimo zbog prvog stepena hitnosti, zbog udesa, zbog toga kad je pacijent životno ugrožen, ali ne odbijamo čak ni baku koja živi sama, nema ko da je donese lek, ali kad stignemo, naravno.
Da li su ljudi uplašeni sad ovih poslednjih mesec dana? Vaši lekari su najčešće u kontaktu sa svetom koji ima neke zdravstvene probleme. Pa ne pitate pravu osobu, ja uglavnom provodim 36 sati u zavodu, ja sam želela da moje kolege i moji saradnici vide da sam tu. Onda se to nešto pretvorilo u neku stalnost. Uglavnom sam ovde, kolege sa kojima svakodnevno sarađujem ne pokazuju strah. Ako vam je Ne, dovoljan, nisam mislila na lekare, mislila sam na to građane. morate pitati moje kolege, zato što su oni u kontaktu sa njima, ne vidim i ne čujem. Ono što ja vidim na ulici ponekad, nije dovoljan strah, recimo, nismo baš uplašeni zato što smo u redovima tik jedan do drugog. Tu nas malo koči možda ta nedisciplina. Kažu da u Nemačkoj ljudi normalno idu, normalno nema policijskog časa, normalno zato što oni poštuju, znaju šta je disciplina. Nama korak fali, ali mislim da smo odlično odradili, naročito poznajući ono što je uradio grad Kragujevac. Prvi krizni štab je bio zvanični zdravstveni savet. Ja sada ne mogu da se setim da li je to bio 12. ili 13. mart, gradonačelnik je držao sednicu Saveta za zdravlje gde smo bili svi mi koji smo posle toga postali članovi kriznog štaba. Već tad smo pričali o tome kako će se organizovati hitna pomoć. Mi smo već tad razmišljali da određenu količinu vode koju i sada imamo ovde za neku slučajnost imamo. Pacijenti su izuzetno dobro reagovali. U početku smo mislili da nam i telefoni baš ne rade zato što je enormno za neko kratko vreme pao broj poziva. U našoj kući se noću pregleda od 130 odraslih pacijenata do 30 do 50 dece, kad je normalno stanje. Sada, verujte, onako malo izgleda prazno. Da li su se ljudi zbog školskog raspusta i povukli, ne rade, zatvorene su prodavnice, možda su negde na selu, možda su se malo povukli, pa i nije gužva. Uglavnom, mi se trudimo, imamo sada i dovoljan broj lekara, dovoljan broj ekipa, opremom smo i kadrovski obezbeđeni da možemo da odgovorimo čak i u nekim težim uslovima. Nadamo se samo da neće do njih doći. A na šta se Kragujevčani najviše žale? Šta je to što sad obično kad vi šaljete izveštaje, pa to budu onako hronični bolesnici i tako? Uglavnom je to, možda ako vam nije problem da popričate i sa doktorkom Slađanom, koja je naš terenac i primac poziva. Znači neko ko je lekar na prijemu poziva, koji daje i savete i ide na teren. Onoliko koliko sam ja mogla da vidim, postoje pacijenti kod kojih mi sada više nemamo onu mogućnost kao na početku, nema ni potrebe u stvari da kada se pacijent javi sa temperaturom, da ga uputimo na epidemiologa, da on uzme epidemiološku anketu, ta je priča prošla. Sada nam je sve tu može da se desi, mi više to ne radimo, niti oni odgovaraju na ta pitanja, prosto odemo, pregledamo pacijenta, uzmemo anamnezu. Kažem vam, uglavnom su ekipe opremljene tako sa vizirima, naočarima, rukavicama i zaštitnim odelom, kao da je svaki pacijent moguće pozitivan. Kada se utvrdi o čemu se radi, pacijent bude zbrinut, ili se ide na sledeći teren, ili se za svaki slučaj, ako to vreme dozvoli, vrati na dezinfekciju. To su uglavnom naši hronični pacijenti. Ona klasična priča ima, recimo noćas je bio u ambulanti jedan pluća, infarkt, ljudi se razboljevaju isto kao i ranije što je bilo. Onako, malo je teže bilo dok je klinički centar organizovao svoje službe, dok mi smo sve ranije vozili u urgentni centar ili na psihijatriju, bilo brzo je primopredaja vršena, dok smo se posle malo usaglasili i oni organizovali, zato što su i oni na velikom udaru sada i sve su oči uprte u njih, kako će da se izbore i da najtežim bolesnicima ukažu Možda pomoć. nije pitanje za vas, da li u Kragujevcu cirkuliše još neki virus, pošto je ovo vreme kad prolaze obično gripi? Pa znate šta, to je sada vrlo teško reći, zato što ako verovatno pratili ste i ovo što kažu stručnici na najvišem nivou, koliko taj virus može da liči ili da ne liči, znači da li ima kijavice, da li ima kašlje, da li ima povišene temperature, može da prođe asimptomatski. Ja prosto nisam sigurna da li sam za ovih mesec i po dana boravka stalnog kontakta sa kolegama, krećući se iz polja, možda sam ga i preležala na nogama, ne mogu da znam, zato što su simptomi različiti. Ovo je nešto nepoznato. Kad vi imate uzrok, možete i da lečite. Kad znamo da je gnojeva angina, znamo da će pomoći penicilin. U ovom trenutku mi sad se trudimo da asimptomatski delujemo. Pratili smo kolege i njihova iskustva koja su imali. Ono što se meni negde možda zarezalo u glavu kad je doktorka Ružica, infektolog, bila da sa nama popriča, da bi trebalo dozvoliti virusu i da prođe, da napravi imunitet, da steknemo otpornost kao i na sve druge viruse koji su svakodnevno tu, da se ne bi vratio
u možda nekom ozbiljnijem intenzitetu sljedeće godine. Još samo posljednje pitanje, pošto ste sami rekli, možda sam i ja, da li razmišljate o testiranju lekara koji rade u zavodu? Mi ćemo to uraditi samo ukoliko bude bio poziv ministarstva. Za sada nema potrebe. Znači, ako imam dobru informaciju, a imam zato što nijedan lekar nije na bolovanju, a verujte da postoje lekari koji su i stariji i hronični bolesnici, imamo majke sa decom mlađim od 12 godina, niko se nije povukao, svi su tu, svi su spremni da u svakom trenutku ukažu pomoć. Verujem da postoji neka priča da bi se neko bar tražio 3 dana poštede dok reši temperaturu. Hvala vam najlepše. Hvala vam.